Ja sam Marinko Mostarac, dolazim na duhovnu obnovu prvi put. Dogodilo se ono o čemu nisam baš previše do sada znao. U istinu, časni Zlatko Sudac nas je na neki način potaknuo, probudio. Ja sam do sada nekoliko puta slušao njegovu misu, međutim to je bilo 2 sata, maksimalno 3 sata koliko bi trajalo. Ali ova 3 dana su stvarno nešto što sumnjam da ću ikad zaboraviti, a nadam se da ću jednog dana to i ponoviti. Ja bih samo rekao da je moja supruga nekoliko puta do sada u zadnjih 10 godina išla na duhovnu obnovu i znam da kad dođe sa duhovne obnove da je to potpuno druga osoba. Ona bi odlazila, doslovno bježala ispod noža neurokirurga, a vraćala bi se kao potpuno zdrava osoba.